Carele, ja sam napisao na portalu dobro se vratio kući, da li si to tako doživio ili ne, ali verujem da ti je to jedna od tvojih kuća ili kuća, klub gde si napravio odlične rezultate i gde te pamtimo na najlepši mogući način. Dobro, sigurno da je ovo moja druga kuća. Moja predstavlja da se zahvalim na zaista lepo dobrodošlici. Ja sam i ranije kad sam odlazio, znate razlog i sami zbog kog sam otišao iz Pirota, to je neka viša sila bila. Rekao sam i obećao se da nam vratiti. Osjetio sam da je ovo taj trenutak i evo me ovde u Pirotu ponovno. Sve ono što si u ovih godina kako si otišao radio bilo je dobro i svuda su te cenili, poštovali. Danas sam pročitao i postavio izjavu predsednika kluba Novog Pazara. Svi ljudi isto misle i svi isto kažu da si dobar čovjek, da si dobar košarkaš i pretpostavljam da to nosi čovjek u sebi i da to saopštava pre svega kao neko domaće vaspitanje, kao neki odnos prema životu. Pa dobro, sigurno. Mislim da pre svega tu treba dobar odnos prema ovom poslu kojim se mi bavimo. Pošteni odnos. Pa poštenim odnosom, odnosno ostavi srce na terenu. Neki to prepoznaju, ja stvarno, što tiče Novog Pazara, recimo generalno, samo reći hvala imam, kao i za ostale klubove gde god sam bio. Međutim, Novi Pazar mi je nekako posebno u srcu posle jedne nevjerovatne sezone prošle godine, gde smo napravili nevjerovatan uspeh, gde smo ušli u KLS, evo sada smo nastavili momci da guraju ka nekom svom cilju, to je ABA 2 Liga. Ja se nadam i od srca im želim da to i ostane ove godine. Naravno, evo, ponovo sam došao u Pirot, da ponovo ostavim srce ovde na terenu, nadam se da će biti dovoljno za neke naše ambicije koje znamo koje su. Svake godine Pirot je u prvih pet ekipa, ove godine smo možda malo lošije startovali, ali ima vremena ispraviti se. Kad ste zvali, šta ti je prvo palo na pamet? Pa mi smo stalno u kontaktu, mi smo cele sezone, od početka smo mi u kontaktu sa Marko, pratimo dešavanja, naravno jedne druge uvek dajemo neke savete, nešto, tako da nije bilo teško dogovoriti se, nije bilo teško odlučiti se uopšte, mada nisam imao puno, sad je odlučujem, ja sam zato Pirot i to je to. I klub je bio korektan, pustili su te, razumeli su, znaju kakvog čovjeka pustili. Neverovatni ljudi, stvarno, da ne ispada sad nešto, ali stvarno su ljudi zaista, samo reći hvala im za njih, nijednog trenutka mi nisu napravili problem, želeli su mi dobrodošlicu u KK Pirot, tako da nadam se da se ranja Pazar Pirot da u buduće da bude još bolji. To je Marko rekao da je Novi Pazar fenomenalan klub i da i Dušan Dimitrijević je isto predsednik, da su oduševljeni i dobro da ima takvih primera i dobro da se na takvim primerima uči. Jeste. Ima klubova gde se priča jedno, radi drugo, u ostalom. Ne, to Novi Pazar sigurno nije ni Pirot, zato sam ja ponovo... Tako je, ima takvih klubova, ali ima. Novi Pazar i Pirot nisu. Nisu, sigurno nisu. Sad, čuo sam da će sutra napraviti svečanost, što me oduševilo. Ja stvarno ne znam, na koji način da im se ja zahvalim. Ja sam se odužio možda na neki način prošle godine, što sam pomogao da uđu da naprave taj istorijski rezultat, ali ovo što oni sad čine ovih poslednjih tri dana, zaista mi srce mi je prepuno, tako da vidjet ćemo sutra, spremi mi neko iznenađenje, vidjet ćemo šta će biti. Ja sam čuo nešto, pretpostavljam i ti. Pa nešto jesam, nešto isto, ali vidjet ćemo. Da će tvoj dres biti okačen tamo pre utakmice, što na kraj krajeva se ne čini za svakoga i svakoga. Pa, iskreno oduševljen sam, stvarno. Ja sam u kontaktu i svaki dan, naravno, sa njima, ostaću u kontaktu i za celog života, znam da hoće neki trezni poklon, da se popišem igrača, da urame tamo, da stavu kancelarije kluba, što je za mene stvarno velika, ogromna, najveća čast koju sam, evo, za ovih, koliko se bavim košarkom, sigurno do 20 godina, za mene je najveća čast. Svi ti primjeri Novog Pazara bi trebalo da služe drugim klubovima, ovde na zidovima naše hale, nema toga, ali nadam se da će biti. Pa nadam se ja da će biti, ne mora kroz košarku, nego uopšte kroz sport. Uopšte za sportista, da. Sportski grad, to svi znamo, tako da nadam se da će biti primjera i da takva neka dodana nagrada bude i ovdje. Sportisti ne traju dugo. Tako da... Ne treba, zaista ima puno sportista u Pirotu koji su zaslužili sigurno takvu neku čast. Dobro, ja sećam ti si da u našoj onoj akciji ličnost godine također dobio priznanje. To se ne zaboravlja svakako, to je da nismo bio neki motiv, dodatni motiv da se nastavi sa dobrim radom. E sad na kraju, moram ovako pred tobom javno da se izvinim za onu trojku. Bilo mi je krivo, ti znaš kako ja gledam na košarku, kao i ti. Dobro, pružam ti ruku da
Izvini što... Izvinite vi ako nešto ne bilo. Ne, bilo je sve u redu, jedino što se dao koč. Pa dobro, to je sport, to je sport. Ja u svakom klubu, što smo rekli na početku ove razgovora, ostavljam srce na terenu. Da. Danas sam u Pirotu, nadam se će biti možda i sledeće godine, ali ako se desi, odim u drugi klub isto. Takav sam jednostavno ja, srce na teren, pa... Ovo je potpuno nova ekipa. Drugi ti je dan. Ne očekujemo tebe da kažeš da momci su dobri, ali ono što sam video to je da su dobri momci, da su dobri ljudi i da ćeš bar u tome da se veoma brzo nađeš sa njima. Tu je Raške koga znaš dobro. Dobro, ja poznajem sve momke, protiv većine sam igrao, sa Rašketom sam trenirao, sa Skansijem sam trenirao, ove mlade momke znam iz Pirota, ove momke isto takođe koji su Novajli ove godine znam, da. Koji su igrali u drugoj ligi prošle godine gde sam ja nastupao, tako da... Neće biti nikakvih problema u našoj saradnji ili nekim prepoznavanjem, tako da... Prvo, će biti to dobro. Dobrodošao, drugo čestitam za ovo što će sutra biti i treće, volio bi da tamo u ponedeljak da ti čestitam i za tvoju prvu pirotsku pobedu u povratku. Hvala puno na čestitama i borit ćemo se. Da, Samele, srećno, dobrodošao.